Gori sve, ljudi moji, šta je ovo? Evo te, sve dimi. Jebote. Sve u dimu. Čekaj. Sve dimi, nema se ništa vidi, ovdje. Hvata sve. Ja krivi. A sad već vatrogasac i gase ovu. Neko je plavio ovdje. Jebote, lej. Hoće uvati njegovu. Ole, ale, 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 ala, da. Hvata je gotovo i njegovo šlo u kurac. Ima li šta onaj, izgorit će mu i ono plastik? Jevote, ovo vata sve. Dimi sve, jevote. Idemo čaj, jevote. O, šta dimi. Da bi ja lipo na ovo nas ovo snimija. Ja ti me prebaciti oko Bluetooth. Ono sad kako to dimi, brate. Dimi sve. Ko jebe njega.